meni su rekli da vi postojite. Koliko puta smo u životu hteli da kažemo baš ovo, makar i ne umeći da formulišemo, nama su rekli da postoji se sreća, nama su rekli da postoji u životu, jel da, neka sigurnost, nama su rekli da postoji radost. Pa sve to nekako izgubimo. Koga je ona pronašla? Za koga su njoj rekli da postoji? Pitam teologa i književnicu Danijelu Marković. Dobro jutro. Dobro jutro. Hvala što ste tu. Ko postoji? Ili da li uopšte postoji ako su rekli da postoji? Ponavljam, dobro jutro, hvala vam i hvala na ovakvom uvodu. Ko postoji, sam naslov je nastao iz onoga, meni je moj psihijatar rekao da vi ne postojite kada hoćemo neki problem da sklonimo. Ja sam se napokon suočila sa nekim svojim problemima, realnostima i tom stvarnošću, u stvari o kojoj stalno pominjem, pa i to govorim u knjizi, koju želim da istaknem kao zapravo najveću vrednost i ono što imamo i što nam je dato kao dar, odnosno život je stvaran i to tako da uobličimo i smisleno prinesemo kroz službu svako koji ima svaki dar, svaki talenat, da otkrijemo ili otkrijemo u drugome, možemo biti nekom inspiracija ako nemamo sami inspiraciju da stvaramo svoja dela. I eto, tako se pojavio taj spontano naslov, meni su rekli da vi postojite. Zapravo pristala sam na ovu realnost ovakvu i to na način da probam i ja da je ulepšam. A kakva je realnost? Takva da traži ulepšavanje, jel? Realnost uvek traži ulepšavanje, evo sad sa to nekog mogu i teološkog da kažem traži, utoliko što nije potpuna, zato što nismo u tom apsolutnom saglasju sa Bogom, ali jesmo Božja tvorevina i u tom smislu jesmo, naravno, saglasni sa svojom realnošću jer postojimo. I traži, naravno, ulepšavanje. Traži, evo to pokazujemo sad i u ovim prazničnim danima kad imamo želju svako drvo, jelku ili šta god da ulepšamo. Mislim da to nije samo taj potrošački, kako često i volimo da tumačimo, a i jeste, već ona suština jeste u tome da kad okitimo to božićno drvo ili kuću ili trpezu, zapravo treba da znači da želimo da ukrasimo tu taj dan, želimo da pokažemo da se ta priroda i tvorevina ukrašava, da smo i mi deo nje i da je ukrašavamo i da, eto, takvu želimo da takve i takvu da nas vidi i sam Gospod Hristos. Nešto sa nama nije baš mnogo u redu, pošto smo mi ušli u jednu fazu mržnje svega i svakoga. Između ostalog, pročitala sam skoro objašnjenje jednog grčkog teologa koji kaže na vrhu božićne jelke, novogodišnje jelke je zvezda. To je simbol tri mudraca koji su pratili zvezdu da bi došli do Boga mladenca Hrista. Nemojte da vas lažu hrišćanski da kitite jelku. To znači da je ukrašavate, da se radujete. Otuda ta zvezda. Nije to ništa besmisleno. Nije to Mariah Carey prekjuče postavila u spotu. To ima duboku simboliku i tradiciju. Slagali su nas da jelka nije naša. Jeste. Jeste i badnjak. Slagali su nas da se onaj dan zove Noć veštica. Uopšte se ne zove tako. To je Noć svih svetih. I mi samo kod nas, samo u našoj zemlji se zove Noć veštice i to je bio povod za nove svađe. Slagali su nas da se zove Sveti Mrata, zove se Sveti Martin i to je naš svetitelj, hrišćanski isto. Mnogo volimo da se delimo i mnogo volimo da mrzimo. Volimo da mrzimo. Nešto u toj postavci nikako ne ide jedno s drugim, a kod nas odlično na jedan perverzan i bolestan način funkcioniše. Šta nam je Danijela? Doktore, šta nam je? Da, slušala sam i prethodnika lekara i rekli ste lepo da ovu temu srca vratimo možda. Pa počeli smo suviše da umujemo, ali na način da racionalizujemo stvari, a racio odmah odvaja mene od vas, mene od mene, sve moje delove pojedinačno i tako dalje. Posebno kad nemamo znanje. Tako je. Posebno kad smo polupismeni. Stanje kad nije u službi ono imanja čovekovog, tog bogaćenja Bogom, kako je skoro sam čula na jednoj televiziji, treba se bogatiti Bogom. Vi ste pomenuli ovo kićenje jelke i zvezde, sve te sporove zajedno, pa mi sad imamo te podele. Od takvih podela, da
da li ćemo kititi jelku ili badnjak, da se razumemo, mislim, to su stvari naravno i nekog dogovora i neke estetike, nema tu suštinskog estetike, da. Mi, ovo kao što sam napomenula, imamo želju da ukrasimo, da prinesemo takvu prirodu da nas prepoznaju po tim ukrasima, ne kao plastičnim ili ne znam kakvim, nego da želimo da to izgleda bolje, ova realnost. Pa kad smo kod toga, neko se deli na da li će jelke ili badnjak, badnjak se ne kiti, badnjak se spaljuje. I to sad strašno zvuči nekome ko želi da bude Srbin, jel tako, i pa kaže pa mi kitimo badnjak, ne jelku. Bogoslužbeni poredak je takav da kaže mi za badnji dan palimo badnjak. Znači, završavamo sa tim obožavanjem drveta na taj način. To je neko ušlo, je li tako, kroz to predanje i našeg dok još nismo bili hrišćani. I tu i simbolično i pesme to govore. I mi to radimo, praktično palimo i ulazimo u slavljanje Boga kao ličnosti. Ulazimo u bogoslužbeni poredak i ovo sve ostalo ostaje kao zaista jedna estetika. Da li ćete uneti Deda Mraza ili ćete uneti jelku i tako. Ja, da, taj veliki spor Deda Mraza, Sveti Nikola. I to smo dobili kao povod za svađu i za raspravu. Naravno da jeste Sveti Nikola, to mu ime kaže na zapadu. Nikoga ne zove Deda Mraza, opet, samo da znate, svi ga zovemo, samo ga mi zovemo Deda Mraza. Opet je u nama problem. Pa to je taj dualizam koji je večno, pa da bi potvrdili sebe, mi moramo nekog da suprotstavimo nama. Je to mentalitetska stvar? Pa mislim da li smo mi jeste mentalitetska, ali je dosta toga u samom čoveku, gde god da pogledate bilo koje prostranstvo. Ja sam dugo živjela u ubeđenju da je to na našim prostorima prosto tako i da smo mi uvek u sporu Zvezde, Partizana ili ne znam koga, već sve takve ove stvari možemo da nabrojimo, pa kad se verska nastava vraćala u školu, to je bila verska nastava ili građana, uvek smo tu suprotstavljeni i moramo da svedočimo nešto naše na način što ćemo nešto drugo poraziti. Ali to nije svojstveno niti hrišćanima, niti nekom hrišćanskom učenju. Možda jeste hrišćanima bilo kroz istoriju, ali nije hrišćansko učenje takvo da bude suprotstavljeno nečemu. Nego je upijelo znanje to koje je imalo tadašnje filozofije, kasnije svih drugih nauka, pa i danas, da proba da pomogne i nekom naučnom svetu, a da pomogne teologiji sebi. Danas se teologija razvija, nije to mrtva ili završena stvar koju mi imamo kao dogmate. Znamo šta su dogmati, ali i mi živimo u ovoj stvarnosti i mi valjda treba nešto da doprinesemo kroz službe, kroz bilo kakvo. I teološko napredovanje je dalje, što ne znači nikako uvođenje, kako sad kažu, opet da li je staro, da li je novo i ostalo. Ne. Nego mi živimo i sa nama nosimo ovu istoriju gde smo i mi pozvani nešto da kažemo. I mi smo pozvani neki drugi ikonopis u ovom vremenu kome priliči druge boje, da naravno prateći tradiciju, ali tradicija nije mrtva stvar. Ponavljati nešto znači ići po novo, konstantno. A mi ponavljanje doživljamo kao puko kopiranje. Hrišćanski život nije život kopista. Ne bi smelo da bude. Život je originala. U tom originalu, naravno, da ima ovo što ste pomenuli, odakle nam to. Pa svako ko želi da bude originalan ima spor prvo sa sobom, kako će to, na koji način to da pokaže, uradi, pa onda i sa drugim svetom. Svako mu je neprijatelj, premerava se sa drugim, ali ima leka za to, to jeste. Ima leka, ne mora. Pa mi smo vele majstori, mi ljudi, pa i mi ovde, kako bi rekao patrijarh Pavle, čak i mi Srbi, smo vele majstori jedne pogubne, po duhovno smirenje disciplina, to je poređenje. Da. Ko je kakav? Da. Kakva sam ja, kakva si ti? Koja je lepša, čija kosa bolja, koja pametnije govori, koja se bolje udala, koja ima bolju karijeru? Samo između nas dve. Mogu da budu potencijalna pitanja. Ovi ljudi koji se voze, gledaju jedan drugom automobile. Odakle njemu auto 20.000? Zašto je on tamo, a ja nisam? Mora biti da nešto krade. Kako mi ide na nervi? Sad ću da mu sviram. Ceo lanac u stvari nekih potpuno nepotrebnih pitanja poređenja mi pokrećemo. A po čemu bi u stvari trebalo da se prepoznajemo ako smo hrišćani? Ovo sve ne izgovaramo, ali znam pouzdano da mislimo. Kada se otvorimo, ispostavi se da to tako misli ko ide kod skoro svakoga. Tako je, pa kako bi to izbjegli? Šta da gledamo u drugom čoveku? Pa Boga.
To sad zvuči i skoro sam pisala... I kod nekih ga je baš teško prepoznati. Baš je napor. Tako je, baš je napor, jer prvo ćemo reći pa kako on veruje kad vidiš šta radi, vidiš šta vozi, vidiš kako izgleda, vidiš kako je ofarban, vidiš milion vidiš, ali znam da nije ni popularno. Danas i krećem se i u društvu mladih ili onih koji ne idu u zajednice koje ja posećam, ne idu u crkvu. I danas govoriti o Bogu je potpuno nepopularno. Možemo ga nazivati nekim drugim energijama, stvarima, događajno ćemo objašnjavati. To je taj potpuno new age, onako vreme da je teško imenovati. Kad kažete nekom Bog, tu staje već vrsta komunikacije, prenosi se na drugi neki nivo. Ja ne odustajem od toga, ali ne na način da zvonim kao onako protestantski onim zvonom da je vreme neko apokalipse i slično, već je obrnuto da je vreme ljubavi. Upravo svaka ta podela pokazuje jednu u stvari ogromnu potrebu da svedočimo ljubav. Da u drugom čoveku, svakom drugom čoveku, vidimo i tom koji je mnogo bolji od nas, ali i mnogo lošiji, vidimo Boga. Ono što i sami želimo da postanemo. I sad kad kažem želimo da postanemo bogovi ne na način vladara, već na način koji imamo kao jedno, evo tu smo na pragu bogomladenca i rođenja, znači na tom pragu stradanja. Ako tako posmatramo i ovu istoriju, da je to stradanje za čoveka, i ne samo na ovom prevedenom, da moramo proći kroz muke i ostalo, ali od rođenja našeg biološkog mi stradamo i umiremo svakodnevno. Nije lekar tu i doktor, pa da popričamo o tome. Dakle, mi se moramo vezati za nešto što nije prošlo na takav način, jel tako, tu svoju biologiju, već na nešto što nas izlači iz te biologije i, da kažem, ne odlači, nego slobodno upućuje na put stradanja ovog života u neki drugi život. Mora biti da to postoji. Mora biti da ta vertikala postoji. Znači, ako vam se ovaj razgovor sviđa, zapratite nas za još. Šalim se. Dođite sutra na jedno divno mesto gde će biti jedna malo neformalnija promocija, ona formalna je bila u RTS-u. Knjige, meni su rekli da vi postojite, teološkinje ili teologa? Ja volim teolog, tako nam piše u diplomi. Teologa Danijele Marković. Ovako isto još mnogo bolje će se razgovarati. Gde tačno da dođemo? Književni salon Kirka, to je Njegoševa 73, treći sprat, jedan divni, onako podsjeća na francuske salone knjiga gde možete da popijete čaj, kafu, vino, da razgovaramo, čitamo, razgovaramo o rečima. I ova cijela knjiga jeste posvećena rečima i rekla sam i na prvoj promociji, vodite računa šta izgovarate, može jednom postati knjiga. Tako da i sama sam postala svesna onog što izgovaram i što pišem i čime u stvari želim da skrenem pažnju. Ovde jeste onako nepretencijozno pominjen Bog, ali i svaki drugi čovek. I porodični odnosi, ali i širi odnosi koji nas čine da jesmo zajednica i društvo, o kome pozivam posebno ove dane da promišljamo zajedno, odgovorno i da se ne delimo, ne prebrajamo, već kao u crkvi, što nam nije važno da li ima 5000, 5800, 2000 i ne znam koliko, već da smo svesni u svakom trenutku da smo mi isto podneblje, delimo isti svet i da se prebrajamo po smislu, a ne samo po glavi, po broju. Glavi, glasu i broju. Po glavi, glasu, bilo čemu. Mi želimo svi dobro, isto dobro, a to je da preživimo i da živimo. To nije danas sporno, ali tako. Ali da to kako živimo bude ono po čemu će nas drugi prepoznavati ili neko drugo vreme. A da ne bude to samo vreme raskola, vreme podela, vreme nesuglasica, vreme loših reči upućenih jedne prema drugim. Ja mislim da tu treba dobrano sa nekim ličnim rečnicima da izađemo pred lice jedne druge i da promenimo čitav ovaj, danas to zovu narativ, ali to su reči. To su zaista pogledi od drugog čoveka. Ako tako osvestimo, evo, govorimo svi toliko o prazniku, a nismo spremni jedni druge da saslušamo i da ne uputimo grubu jednu reč u razgovoru. Mi ne umemo da slušamo više i to je možda koren svih problema.
Mnogo se zahvaljujem za gostovanje. Dakle, Kirka, Njegoševa 73, treći sprat, sutra uveče u 6, svi ste pozvani, jedan divan prostor u kojem će se razgovarati. Samo povod za razgovor biće knjiga Danijela Marković, meni su rekli da vi postojite. Da biste o knjizi razgovarali, prvu knjigu morate da pročitate. I zato ja nisam htjela danas, jer prvi put sam je uzela u ruke da citiram, da otvaram nasumice, da primoravam Danijelu i da je dovodim u neprijatnu situaciju, što u medijima često rada. A šta ste, o čemu ste pisali? Pročitajte knjigu. I to je sve. Hvala mnogo. Hvala što ste govorili za Studio B.